U redu ljudi, danas ću se prekriti i da uđem ovdje. Moram biti pažljiv. Sad ću morati ovamo. Sada, pošto vi dole će da prave. I sad ću ja tu da dođem. Ne, tu ćemo vidjeti. U redu ljudi, izvinite, ali po telefonu. Sad ćemo mi da otvorimo. Ok, ovako. Bože dragi, kako da uđem? Sad ću tu. Ok, moram biti pažljiv. Sranje. Bez veze. Gle, po Svetog Save i onda ću morati. Ušao ću sad. Ide na sebe. U redu ljudi, imam dobar bolji plan. Da to je da idem tu tamo. Ne, koga ja zavaram. Nećemo tu. Ćemo tamo. U redu. Dolazim. Evo nas, ušli smo. Ok, to sad moram da izađem. Kao što vidite, ja sam izašao. To što se tiče ovog videa.